Dragi naši, evo nas u Nemetu. Danas nećemo pričati o napuštenom konaku, nego došli smo drugom prilikom. Došli smo da vidimo kako se obavlja svinjokolj u ovom našem banatskom mestu. Kao prvo, posjetit ćemo i jednu porodicu. Porodicu Mihajlov, gde se ta tradicija još i dalje čuva. Svinjokolj je danas malo ostao u zaboravu, ali da bi to i dalje predstavili, eto, pomoći će nam domaćin Nikola Mihajlov, koji to i dalje čuva i nastavlja sa njegovom porodicom. Pa, kažete nam, od kad se to sačuva i od kad se to poštuje kod vas u domaćinstvu? Kako su naši stari, tako sam ja nastavio. I vi ste nastavili dalje? Da. I da. Posle vas, mislim... Mislim da hoće do deca, zet mi vole to. I sve da nastavio tradiciju dalje. Kako je nekad bilo kad se... Bilo sasvim drugačije. Drugačije je bilo sad. Bilo, da. Sad je sve modernije i pe sa slamom bilo. Da. Se klalo, komšije dolazili. Bilo je puno komšije sad. Pravoslavlje je bilo za svinjokolj. Danas smo čekali. Danas u moderno doba nosi se svinja u klanicu. U klanicu, i posle toga... Posle toga kući prlji se. Da. Videli smo prlji se sa plinom da se radi. Sa plinom. Bilo sa slamom, sa... I bila cijela porodica na okupu. Koliko je došlo danas u pomoć? Pa tu mi zet, tu mi je sestra, tu mi je komšija i prijatelji njini. Znači ima vas... Ima nas puno. Ima dosta. Ima dosta, vidit ćete. Da. Danas ste... Koliko svinja ste... Danas četiri smo zakladali. Četiri je bilo zakladali. Da. Znači biće... Svake godine. Biće svake godine. Svake godine, da. Da. Uvek da obezbedite za celu godinu. Za celu godinu, da. Sad neće to stići cijele godine, samo šunka. Pa, da vidimo kako se i dalje radi, da nastavimo sa radom. Da. Sad krenemo, počeli sve, evo sad smo stigli do etape trljenja. Da. Sad, u modernije doba se, vidim da se prlji sa plinom. Sa plinom, da. Sad imamo Big Man kolo, kad upa će ga tam, povestim gdje pre. Pre je bilo sa slavom. Pre sa slavom. U skinju čekinje ta sa njega. Da. Imate vredne, tu vredni pomoćnici su. Da. Te vidi kup će doći da ti pomoći. Da. Pre je bilo glavno pravoslavlje kad se hvale svi. Da. Pa kuvali paprika su podne. Sada će u hamat, pa je. Odmah se na to krene.
sve došao da vam pomogne ovdje sad. Ovo kolega Dranje. To bi prije. I to bi jako su prije. Aha. Ovo je dobar, to mu brat. Brat. Ote su bio srbeni on. Da? Da. Mat je u dvaj. Odavde iz Nemeta? On je da. On je srbeni. Tu ga opari tu kad da. A posle njega opraju više. Da? Samo ga opari. Da. Pa sad da radimo, moramo. Pa evo, svinje su spremni, već počelo da se prlji, ali po starom običaju treba malo i majstori da se ugreju, ne? Da, da. I sa kime da se ugreju nego sa vrućom rakijom, vrućom rakijom. Ste spremni, kako spremate rakiju vruću? Vruću, pa metemo da se skuva, malo bibera, malo šećera. I spremna za zagrevanje. Dobro je. Pa, možemo. Malo. Da nosimo i majstorima, ne? Jeste. I ne znam koliko su to. E pa, i dobro nam došli. U dobro zdravlje, sve najbolje. Bog s nama. Evo sad su oprljani, oprani, spremni za rasplaćivanje, da se rasplati. I sad, ko je sljedeća etapa? Posle tog da iseku glave, da ga rasplatu, zvadi iz njega i posle tog ga nosite da ga... Na tranširanje. Na tranširanje, da. Na tranširanje. I to dolazi svaki proces za pravljenje... Kobasica i... Kataboše... Sve. Sve.
stvarke i po običaju. Po običaju. Kožura kad se... Sad ćemo, samo da i rozplatuju. Ješ male, da. Da vidim. Se biti tanka, se biti debela. Kako sam i ranio, ne bi verao da se da bude. Ko je zadužen za rep i za uši? To nek bude moj zet. Onda bude, jeste. To je bilo sad. Se radi bez prestanka. Ekipa je vredna. Svaki zna svoj posao i... Da. Niko ne sedi zabadava ovde. Niko. Pa ovo je najteže. Ovo je to. Ovaj deo. Ovaj deo. Ovo je to sve lakše. Da. Znači ovi dva su spremni. Ovo je nekad uvodnjen u svijegu glave. Da, i poslije toga nastavi s onim drugim. Da. Dva. Da. Ovde. Ko je glavni kasapin? Marijan? Da, on je glavni kasapin. On. I sa njim će da... Sad i on će da malo da nam objasni kako i šta. Da. Pa će da vidimo, ne? Da. Sad dolazi koja etapa? Da se... Se seče glava? Jes. I posle toga? Posle toga se seče sinja. Da. Posle se izvadi sve iz njega. A glava se stavi za baranje? Jes. Sad, evo sad seče se da se rasplati polutka. Ostali deo, šta još dolazi da se bari? Žigalice, brbušce. Pluća? Pluća, jeste. To sve dolazi da se bari? Jeste. Srce.
A creva sva se upotrebljavaju za, za pranje. A ko je zadužen za pranje creva ovde? Uglavnom žene. Ajde sad. Znači sad se vadu creva napolje. Stavi u pik. I posle vađanja creva šta dolazi? Se pravu polutke. Jeste. Smo izvadili creva sad. A beši kako dobije? Kje? Znači nije bio niko da nije zaslužen da dobije bešiku, a? Da duva, ne? Sad, ove glave i ove što dolaze u pluća, džigerica, srce i to, to sve stavljate na, na barenje. I koliko, se, koliko to treba da se bari, uglavnom? 3 sata. Tako? Jeste. Mhm. I to, odak kad znate da, da je gotovo? Kad se odlepi od kosta. Kad se odvoji od kosta, onda je on, onda znate da, da je gotovo. Je spremno da, da se prave. Sad su spremne polutke da se, yes, da se nose. Yes. Uh-huh. Evo i polutke sad su spremne. Sad će da ih nosu tamo. I poslije kad ih odnesu, šta se, koja je sljedeća etapa? Se rasplatu se... Se rasplatu, se izvadu šunke, mm-hmm, kavanadle, da odsečem da istačamo malo. Da. Damo, jasno. Ko će da nosi prvu, ti? Tijana? Ne. Ti ideš. Jo, ne. Da. Šta kažete? Kožura je... Odlično. Možda prođe? Može. Uh-huh. Uzmi ti kožu. Probamo ko malo. Dam da malo kožu. Može malo. Dođe. To je najtanji deo. Jeste. Nema soli, a dobro je tako. Uh-huh. Aj više, aj više. Pazite, to ću pati. Je tank? Al, prava. Alo. Ne treba ništa. Ne. Ništa je ne treba. Pa nisu matri.
Kad sam ju uzeo? Kad ste ju uzeli? U april. Pa ni sami nije debela, jel? Ne, baš je. Jedne godine sam kupio majku. Kad imamo šta, nisam držao jednu godinu. I pa ću da kupim jednu. I godinu s mojej čerkom, njena kolegnica, on iz Grčanaka. I kaže da mi drži, a zato je bio u Nemačku. Da. I rekao, on će da dođe 28. Ono će da kodemo kad dođe on. Otišemo, ja nisam bio da vidim, samo sam... Da, da. Sam bio s njima tamo, kad tamo ima 240 kilo. 240 kilo. Kad sam stigao kući, žena kaže, pa šta ste kupili, slona? A slanina taka bila, majko. I od ono znači, kaže, bilo je čvarke one oko te godine. Da, volim slaninu, ali ne tako. A čvarke su dobri su za čvarke. Pa da. I onak sam kazao, i zet na mene kaže, od sad će da kupimo prasci, da držimo mi. Sad i nosu tamo. Sad i nosu polutke. Sad nosu polutke. Dika maj sus, Joane, je skurta dmaj. Pičare. Sad i dika perno. Vidimo. Nije, sad, evo ga, tu je spreman. I ovdje sve će da donese ovdje, da stave. Sve da stave tu i ono će da i... Evo tu je i gospođa Ljubica, sestra našeg domaćina. Koja je vaša uloga ovde? Sve što treba. Sve što treba da... Sve što treba, ti treba pomoć, kome treba, ja sam ovde. Sad to operemo ove za šunke, gdje se stavidu. Operete posude i za creva. I creva, sad se čistimo creva, idemo očistimo creva. Potem ću da pečemo od granika, što je nas običaj u Nemet. Sa kiselim kupusom. Da, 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 da. I da. Posle dalje vidimo šta kaže gazda. Da se znači, šta kažu majstori, šta to, kažu majstori, to treba da... To treba da se uradi. To je voda. Ovde sad se spremu creva za pranje. Za pranje. Za kobasice, za krtagoše. Koje creva se prvo spremu? Ova debela creva ili tanke? Ova debela je, ali dođe do prvog krtagoše. Poza toga dođu kobasice. Da, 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 da. Na. Na. I čeka. Sad, creva kad se peru? Pre barenja ili... Pre barenja. Znači, pre barenja treba da budu spremna creva. Spremna se stavi u luk. Da stoju malo, da se uso. Ne znam ja točno. Da, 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 da. Adilova mama, ona se razume u to. Ona je glavna ovde. Ona je glavna sa da. Ona zna. Ima posletu. Treba, i za svakog majstora treba pomoćnik. Za svak? Treba da mu bude neko ko da mu pomaže. Pomaže. Da. Samo nema ko pre što su bili. Pa sad ne. Nikad neće ni da bude. Koliko god možemo će da držimo običaj. Mi, omladine više neće. E pa sad, na. Omladina i mi smo nekad bili mladi. Da. A taj mi smo. Da. Jer dva smo čekali da se hođe svinje. Još smo bili deca. Sad gotovo, svi begaju. Nema više, ništa. Kad spomenete da ste bili deca, ste vam pripala po koji put Bešika? Bešika, da. Da.
Ne znam. Nije, ja sam to bio. Vi ste bili sa Vešikom. Ja sam bio s Vešikom. Pa da, vi ste voleli da igrate fudbal, pa trebalo da se šora malo i Vešika, kako se kaže. Da. Sad ću do majstera da. Samo da svršu ovo. A šta jeste? Učenje nosim na analizu. Da? Treba, to treba i to da se, da se obavi. Da, da, da. Nisam imao nikad probleme, samo bolje sigurnije, ne? I sa kim počne da radi kad počne da rasplati svinča? Šta prvi put? Mislim šunku. Šunku? Spremi? Da. Izvadi kabanadle. Jednak sa tim se počinje. Da. Salo bi se prvo vadi. Ovo sad je salo se vadi, ne? Da, da. Jasno. Da. Na što se najviše upotrebljava salo? Pa, majka pa i ove, kako se kažu, pogačice. Kifle. Kifle. Marijan, puna ićala. Su masne. Aha. Da. Ma je dokuna pantruka. Evo mi, moja žena. Da, to je ona spasla. Da. E sad, glavu, treba da se odseče glava. Sad. Šta radi on sad? Biljana, seče glavu. Donesi jedan da metne za... Da peku. Kurentu, Jasmin. Či družba. Daj, kasole tu, samo jedan... Ušto da metne. Bici, pitije. E, za pitije. Znači, njuške i za pitije. Njuške i papci. I uši. I uši, da, ja se u pasu dobro. Tako. Znači, sveki deo svinje se upotrebljava za nešto, za hranu. Da, donesem to. Napravo. Pored ovih drugih sad se stavilo još da se kuva. Šta se stavilo tamo da kuva? Od glave? Kuće, od glave, brbuste, srce. I toliko da sam. Jezik. Da. Znači ovo sad ide sve na kuvanje zbog na tiju vatru. Ovo je jedan deo od glave koji se radi sad. Ja
smo videli, jedan deo od glave se stavlja za, za kuvanje. Pa, za, za kartaboše, za, za kavavuše, za džege. Da, da. Pa da će prijamo u tapo. Se uzima i voda sad za... Treba je za creva. Sad se spremaju šunke i, i slanina. Obično, koje šunke se, se stavljaju? Stražnji deo? Stražnji deo manemo. Pre smo manuli i trenje. Da. Samo si zaklo dva, nisi zaklo četiri. Da. I sad samo stražnji. Neće tako žure. Mi smo probali malo. Manu, evo, tu gospodin, on je spreman tu za... Jasmin, oči nam malo kožure. Imate to. Čekaj da vam donesem ja nož. Pasta. Pa žup da ste din dovu, Marijanu. Pa žup. No. Ovo je za pečenje. Za pečenje. Da meteš tamo da peku. Sad ovde šta se sprema? Ovde se sprema za doručak. Za? Za doručak se, mi kažemo, od granika pečemo. Da. Metemo da se malo probari i onda ga pečemo. Znači prvo ide barenje i posle malo toga barenje, dolazi pečenje. Pečenje. I uglavnom ovaj grojnik sa kime se jede? Sa kiselim kukusom. Sa kiselim kukusom. Da, nekad na lepa i kisela kukusa. Aha, to je glavno. To je glavno, to... Tako bilo kod moje mame, kod tate, kod Nikoline svekrne. Moje komšije sve tako pravi. Da. Ne znam ako celo selo pravi tako. Ovo masno ne može se napiju. Da, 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 da. Ali ovo je najslađe. Kad kolješ svinje, da? Da, kad kolješ svinje. Šta ide najbolje uz pečen grojnik i kiso kupus? I rakija. Rakija ide najbolje. E tok. Kuvara. Tako sad, o, daj nam još... Još metra. Još sepe, da. Koliko uglavnom se sprema tako za oko jedan? Oko jedan sat. Da, jedan sat vremena traje. Da. Ko žure ako hoćete. Hoćete lepo. Ja sam skini tu. Da mi ne dođe. Malko masno treba. Da, da je bolje klizi. Da. I uglavnom sa, to sa soljom. Se jedu. Probamo kožuru. Sad došao i komšija, to je stari običaj da se posećaju komšije. Pa svi da... u podne čekamo paprikaš. Ajde se, proba kožura, ne? Pa da, prvo, prvo ne da se proba kožura. Tako da. Super. Dobra komšina kožura. Svinska kožura, ne pošto. Sad. I vi ste klali danas? Po običaju. Po običaju. No. Sad je ovaj period kada se kolje.
Koliko ste sakrificirali danas? Tri komada. Tri? Najprije. Oko 500 kile mesa. Znači, bit će za celu godinu, kako se kaže. Daj Bože. Modo. Volite kad vam dođe komšija? Bože. To je naj... naj... Sam došao da mu pojem celu kožuru. Pa ja ću kod njega, samo njegova još nije gotova. Da, moja još nije gotova kožura. Obično se posećujete tako. Sigurno, kako. Ne samo na klanje svinja. Ne. I kad treba da se radi. I kad treba da se radi i kad... I kad treba se radi i kad treba da... I da se popije. Da. Onda uvek to se... A ja idem do njega i on dođe do mene. To je stari običaj. Da. Evo tu, vidim i Jasmin, on je jedan od glavnih majstora. Da. Isto se pomažemo. Da. Pomaž. Svaka mu čast, on je... Da. Uvijek da pomogne. Da. Da majstor, gdje je ta mala? Pa tu je! Pa hajde! Sad, srpska zajednica u Nemetu... Se, uvek tako se okuplja na sigurno. Ove... Kamo ljudi na popis okos, ne? Da. Kako? Ste kazali osje od losa. Jelo šljivak, osje. Ovo mi je Vukalčić. Ovo ga ja svako večer spustim. Malo ladne, drž mješala, da ne padne. Švarci, piški, sve se žute, popili smo žet ljute. Zaklali smo svinje naše, sad zovemo tamburaše. Švarci, piški, sve se žute, popili smo žet ljute. Zaklali smo svinje naše, sad zovemo tamburaše. Sad, šta se radi sad? Se sek? Rebra su te masu utiki. Rebra. No, i kad nemo, da nemo kini da rok. E se stavio u so, ovaj, stavio se u so. Da, vidite. Evo ga junak. Opa! Kako da ja da? Opa! Evo, tri generacije sad u porodici. Se i onda drži svinje. Da, on je naslednik sad. Poza tate njegov, ja? Da će Bog da dođemo i da vidimo i kad on sprema svinju. Da. Ne deda? Da, deda. A kaži, šta pije deda? Ne kaži, matko. Šta pije tvoj deda? Neće kaži. E? Sad se sprema šunka. Obično stražnja šunka se stavlja na uso i posle toga da na dimljanje i da se suši. Nam se puni do korpa za kobasice i za kvarke. Šta se kuva ovde sad? Ovde sad se kuva za kartabloše. Da? Za krvavuše, za švarke. Ne za švarke, za džege. Za džege, da. Da, se počne ako moj zet ume da govorim, a? Da. Dobro je. I uglavnom, tu vidim ima džigerica, pluća, srce. Duša, sve živo. Da. Tu sve ima. Evo, mate. To je za krvavuše. To da one seku kockice i se metu krvavuši. Znači to kao jedan deo od slanine se stavlja. Da. I koliko treba da se kuva ovde sad? Dok se skuva, dok otpadne kosa s mesa. Da. Kad otpadne kosa s mesa, onda je, znamo da je gotovo. Da. Čerpotiram je pored poleđa. Evo, stvarno, ovo, to su za kocke, za... Pa čigarice... Kad vavuš. Ne, žigarice to najmanje. To na kraju, to na kraju. To najmanje se je. Da. Da. Kad se ovo sve skuva, šta se radi posle toga? Čvarke.
Ne, se izvadi, dođe. Da. Posle se mete vod, malo vode i čvarke. Znači dolazu čvarke ovde. Da, da, da. Ali ja, sa ovim... Se seku, manu da se izladidu i posle se pravi do krtoboše. Šta se pravi? Džege. I se mete izače, neko vidim ovde i lovorov list. Da, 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 se mete malo. Da ima ukusno. Voda. Iznutra. A od začina šta se mete? Biber, so? I toliko, biber. Toliko? Da. Znači nema. Toliko, ne se mete drugo nešto. Nema više drugo nešto. Biber i so. I luk, sad se mete malo luka. Unutra. Evo, dragi naši, ovo je pravo bogatstvo. Ovde imate sve što je najbolje moguće od svinjokolja. Imamo ovde šunku, imamo meso, krmanadlu, imamo rebra, imamo papce, njušku, imamo kolenice, sve spremno za da se posoli i da se stavlja za zimu da bi moglo da bude bogata trpeza cele godine. Evo sad imamo dva kazana ovde gde se kuvu džigerice i to za bele kobasice i za ovo, i treći kazan je za čvarke. Tu će da stavimo, da, sad počinjemo da čvarke. Da. A posle toga se upotrebljavaju i ovi drugi kazani. A oni sad radu. Da? Samo da ne čekamo da se to završi. Metemo čvarke da počne da se radu čvarke. Se srži brže. Zato što oni su već isekli i sve. Da. Samo... Sad će da metu čvarke i onda pa u kobasicu i čvarke se kuvu. Da. Sve je spremno sad. Evo, već im vada. Hvala. Tu se sad vadi za... Za kobasice, za kataboše. Uh-huh. Vi kažete bele kobasice. Da. Za vavuše, za džegu. I posle to se stavi da se ladi. Da, se mete na sto. I evo vidi, kad pade meso sa kosta, znači je kuvano. Da. Šta najviše pravite od ovi? Ja bolje volim kebabuše nego jedan, dva dana. A, znači da je ne, cijelo vreme. Pre znam da se nadimile su ovako, neki metu u frižider, u konzervat. Da. Ne, nisam jeo nikad. Kaže dobro, ja nisam jeo nikad. Da. I dva dana, to sutra i kosta jemo, s kiselim kupusom. Sa tim ide najbolje. Da. Džegoma, ja volim džeg. Da. Džeg. Volim i pržine. A ne stavite da se dimi, zato što neki, kao što sam čuo da... Lane sam stavio da se dimi, pošto se bilo toplo i se lepo, ono, moraš malo da staviš da se dimi. Da. A obično tako volim. Mm-hmm. Da. Kad su sveže, Da, aj, koliko jem. Pa dobro, da. Pre bilo, dok ne poješ to ne možeš da daš bez džegu. Pa da. Zato je ovom, drugi dan džega.
Pa ja se sećam da trajala džege po dva meseca, nisi mogao sve ne, ne, da jede. I pored to kobasice. Jeste, jeste, jeste. Da. Da. To je bilo, stari su bili. Da. Su, tako je bilo. A onda su zakali dva od 70, 80 kile. Bilo koliko si imao, koliko si imao, 15 stvari bašće u kolektiv, ne? Da, to su pre se išlo i da se radi i sve. Da. A sad... Se stavi da se ladi. Da se ladi, da. I posle toga... Da. Se samelja. Se samelje. Staje za džegu, staje za kaptabožu. Znači ovo meso sve se samelje. Da. A najslađi je. Kada probaš ovako da se ladi, ovo je najslađi. Ovo je najslađi. Kad se ladi, ovo. Da, to samo kad se uladi. Pa mogu sad, ako mogu. Sad peče malo. Peče. Da. To je jedino, to najviše volim ja. Aha. Tu od glave, kako kažem. So, samo da donesu so. Kako se raspada sad. Sve od glave. Sad, možda mogu da pravim i svinjsku inhalaciju, kako je ovde. Nema tu nikakve zalade, ništa da te uhvate. E, ovo kako se kaže, melem za dušu. Ovo da. Jako smo poranili i smo malo sedeli u zimu, ali da. Polako će da... počnemo da osjećamo tu lepotu svinjokolja. Svinjokolja, da. Da. Evo ovde se... Ne samo što se vidi, se i osjeća pravo bogatstvo. A, bogatstvo. Šta najviše volite od ovih se? Kožuru. Kožura, ta je vama najslađa. Ta mi je najslađa. Uh-huh. Ovo drugo... A gazda Nikola šta voleo najviše? Gazda Nikola? Vole te, kako se kaže, grgalice, jel kako se kaže? Da. Da, to? A kožure? To što je spada od kosti, da. Od vilice. Da. Uh-huh. Da se stavlja u paprikaš. A obično volim tako, ne mnogo, ali ovo volim da okusim. Najmanje da okusim i ne mogu da jedu mnogo. Ali nema da jedeš, čakamo da ispeku taj gratar. Da. Da, dok dođe gratar, to ne treba niko više. A si sit, da. Da, onda si sit. Maša tu sam, kurim manja se. A sad se stavili čvarke i kad počne oni počne da se meša i celo vreme treba neko da meša ove čvarke. Da. A evo zite neko da će ločin se kuze. Da. Da or tre kuze. Sad, ko je zadužen za čvarke tu? Ta ima naj... Bata, on je zadužen za čvarke. Da. Ovo pa on ima sad najteži posao, mora da bude celo vreme oko kotla. Svi mešamo tu. A znači se smenjujete ovde koliko da se meša. Pa da. I kad otprilike su gotove čvarke?
kad počne tu da se digne tu masti ide dole. E kad masti ide aha i čvare se diže da. Se diže gore. Da. Aha. A boja? Nema boje. Nema, znači nema neka. Već počne treba da se meša. Malo sam. Aha. Ako ne se meti vode dole, se vata. Aha. A se stavilo sad vode malo, da. Evo sad će da stavu za kobasice. E sad će da stavu da, za kobasice. I u isto vreme i čvarci se... Dok je gotova kobasica, gotovi čvarci. I donde same ljubi. To i... A, i onda idemo dalje. Ovo su sad creva spremna za crvene kobasice. Da, da, za crvene kobasice. Oprana creva sve. Oprane moja tri, evo gledaj. To. Ona je sama sve oprala ove creve. Da, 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 da. Ona svake godine to mi radi. Od sva četiri svinčeta su ovde creva. Od sva četiri, sad, da. Sad koliko potiši, potiši, koliko ostane, ostane. I kad stavite creva, kako ih stavite? Stavite u soj, ali kako ih stavite? Da, za kasnije? Da. Ne, ne, kada završim ovo, dam drugima. A, znači ne, ne čuvate ne. Vi za vas? Ne, ne, ne čuvate. Kad zakoljam, ima uvek, ne? Da, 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 da. Da. I kobasice koliko tako od prilike da su dugačke? Pa je jedan metar, to je od metara, najbolje. Da. Da možeš lepo da i dimiš. Uh-huh. Lakše dimiš, lakše, sad za majstor mora da pavim jedno 2 metara. Sad zavisi, zavisi da, koliko da, je da. Visok majstor. Da, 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 nije visok, će da mu bude do zemlje. Da. Sad će da, ovo je spremno meso da, da se... Da, se, da. Aha. Da. I sad šta se pravi sad? Džega, džega. Neće da govori. Aha. Džega. Ovaj. Džegu, džegu pravimo džeg, sad. Da. Aha. I on ima njegove količine. Da, ima. Sad. On kaže, on tako kaže sad, kaže, mete kafe, mete kafe. Marko, papu, da kada je gleda? E, nula šana. Nešto ga. Ma šama, tu furi bu mala. Kam njega je? Kako bu nala spate, ve. A pune fiecare napoi și amestec cu fundul, așa, da? Da? Šta je sad baje? Ima sad svaka procedura koja, kako, se, kako se meša. Da, pa sad je baje. A znači ide sve na meru, ide ovdje, da. Da. Nema kako da greši. Nema, nema, nema greške. Samo kad je pija.
A majstor ne pije. Stare, da, unde stare? Da. Pa repede. Aj, puta led. Znači sad je bilo ovo skuvano meso, sad dođu ovi dodaci, kako je bilo. Da, dodaci i posle toga. To se sve izmeri. Sve mete u žegu, u crevo i onak se bari. I ovde dođe biber, so i još dođe nešto. Čemu ne, samo biber i so. Beli luk. I beli luk. Maj možeš? Dik da, pa sad maj možeš. A ljute paprike, ne? Baš ne igru. Ne dođe sad. Če? Ne igru. Pa nas sad me posle pojiš, nekom se pojim. Kud se pojim, kako je pe toba, kaj može, no posle pojim. Tamo. Sa ovo je beli lukac sad stavljen. Kako je, ovo je džega ili kako još kažu? Džega. Mi kažemo žega, ne, kartabože posle. Aha. Kartabože posle i kavabože, to je sve sa posebno. Ili burak, kako još kažu u nekim mestima. Zato što se stavlja u stomak, u burak. O, da, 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 da. Zato. Da. Ma ruka što će varuma tu? Jel pa zešte ako naš umarile se da zar? Da. Ma tu numai bazut. Ovo počinje u realu. Nu trebe sa vezu. Ovo počinje u realu. Da. Od svih sastojaka šta se mete najviše? Soli? Mislim da sol. Majstor. Soli se. Fakala, burat. Se desilo po koji put da majstor pogreši? Nikad. Nikad nije bilo to. Pošto radi po recepti. A ovako kaže gazda, probaj. A vidim da nema nikakvu cedulju, on iz glave ima tu recetu. Iz glave, on toliko godina radi. E sad vi da probate, samo ako zabošte. E to majstor treba da proba, ne znam ja. Pa ne, pa po ukusu. Sad vi, samo zabošte prst. Šta ako ide? Da, da. Može majstor. Vi ko gazda možda kažete, treba još soli, treba bibera, treba... Ja kažem da je dobro, majstore šta kaže? Dobro? Eto, vidiš. Probaj da vidiš. Aj, još je dalje. Sad, dok se prave kobasice, završava se čega ili toba ili švargla, kako se još kaže. Me boliš. Jasno. Bole. Se puni sve ručno i je punjen. Koliko brani? Mislo, multe vreme. Pa i se iseklo, i svaklo se meso i poslije toga bilo stavljeno u taj sok gde je bilo kuvano i stavlja se u stomak. I posle opet se stavlja da se kuva. Pa, sad da se one iscedu malo, da se posužu i manemo tako, i posle to kad se one iscedu, sutra i nosimo na dim. A znači od sutra već možda se nose na dim? Da, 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 od sutra se nosimo na dim. Se nadimo i onak... Ja ne volim tako zdravo suve. A, znači... Ja ne volim zdravo suve. A ima neki koji... Kad se nadimu, a moj džed voli suvo. Aha, i onda... I onaka ove koje... Kako ja volim da ovako, onaki uzmem i metem u... Sad ne znam pravo da kažem, jel u pungu, jel u arkiju. I metem u konzervator. A, znači u zamrzivač se stavi. Da, i onak poza tog...
pre jednog dana kočeš da ješ, kad je izvadiš, ono je ko što je bila. Da se ne usušu zdravo. Sad, da, ima ko vole suvo, ima ko vole da je suvo, suvo. Da. Za krvavuše, osim krvi što se skupilo, šta se još stavlja u, unutra? Slanina, meso. Da? Slezina? Slezina. Pluća? Pluća. A slanina, to se seče na sitne kocke sad? Da. Aha. Da. A samo u krvavuše se stavlja slanina? Samo u krvavuše, tako je. A zemlja drugo je. Da, ona ima druge sastojke. Da, da. Znači, stavio se pluća, srce, džigerica, slanina, brbušci, sve se ovo promeša, se stavlju začini, obično dođe biber, so, i da ne zaboravimo krv, to je glavno, ne? I posle to sve ide se pomeša i se ide na kuvanje. Sad. No. Ajde no. Dobro. Pošto čača, moja se kola ti čača. Ja da treba bude i rađa, da. Šako moj čača, Pedro. Čuva da mu kaže, to sam nikoga. Pun. E sad se melje smesa za krtaboše, bele kobasice ili majuške, kako se još nazivaju. Tu je prvi deo, posle toga dođe deo kad se stavlja začin. Tako majstori kažu. I sve po ukusu majstora. Kako majstor odredi. Evo, ostale su još bele kobasice da se spremuju i posle toga da se vade čvarci. Isto kao i kod krvanica, krvavuša, tako i bele kobasice stavljaju se u crevo i posle toga stavljaju se na kuvanje. To je zadnja etapa u svinjokolju, pre čvaraka. Svinjokolj ne bi bio svinjokolj bez buraga, švargle, krtaboše, majuške, krvavuše. Sve to je deo od čari svinjokolja. Evo sad se vade džege ili švargle, vade se iz kotla i stavljaju se malo da se ohlade. Solima, da uzima malo soli. Znači tu je so i voda. So i voda. Da ne bude plesni kad malo stoji. Aha, znači oni kad stoji zbog... Činča je vod? Činč. Čvarke? Još malo. Još malo. Trebaš malo doći do malo. Malo baje, malo. Koliko još smatrate da treba da se pravi? 10-15 minuta. Aha. Znači treba? Treba. Dok ne pravi pene, masto od uz gore.
E on... Onog ih vadiš polako i se cedi malo, se mete. Znači kad, ne, kad počinje da ne, da ne, da ne bude... To peno od uzgore, belo. Da, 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 da. Kad ima to od uzgore, znači još ima voda u njih. Onda koji masno ne drži. Da, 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 da. Evo sad stavljaju krvavuče da se kuvaju. Tako. Krvavuče se metu da se kuvaju sad. Evo da stoju u najmanjivu. 20 minuta, 25 minuta. I vatra kako treba da bude? Isto polako? Isto polako, da ne pukne. Da ne, ako vrije, ne valja. Da, hoće da pukne. Treba da pukne. Onak nestane. Čovječe. Aha. Polako, još treba malo. Samo ti oči gledaju zdravo sitne. Oni su bili svinče mlađe od ove godine, od mart mesec. I... Mi treba da ceku čvarke malo već, da ostane pomalo. I ovako će nositi, zato će da budu male. Dobro je. Znači za jelo, da bude ko bombone. Da, da, košta sad. E, ovo je prava atmosfera svinjokolja. Puna kuća gostiju i puna kuća pomoćnika. Jedni odlaze, drugi dolaze, a svi nešto treba da rade. I sad šta se radi sa njima? Da se ulada, se okreće pojedar, da čorba uni, kad sečeš da bude, da se pravi tako pitje. Da, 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 da. Sad kako se uladu polako, svake 5 minuta, 3 minuta se okreće to. Za jednu stranu na drugu, da čorba ostane priko svega. Da, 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 da. Da ne ostane samo na jednu stranu, ja ovako. Na drugu stranu, da. Nema ništa, kad imam sve. I ovo je jedan devo svinjokolja. Da. Pa da, ne? Ovo je veselje. Da pravi sad. To je pravo veselje. Pa da. Metru kup. Ej, bajato me. I sad se stavljaju bele kobasice. To je zadnje što se stavlja od kuvanja. Posle ove etape još čvarci da se izvade i to je već kraj svinjokolja. Dođe svinjska dača. E sad vadimo čvarke. Prvo se procede. Čabar za mast je spremna. I sad vade se čvarci. Ovo je poslednji proces svinjokolja. Da. Eto, dragi naši, ovo je bio svinjokolj kod divne porodice Mihajlov i Živonov u Nemetu i pitamo gazda Nikolu Mihajlova kako vam je bio današnji dan? Moj dan je danas bio ko mali bok. A znate zašto? Zato što želim i kući. A tu je, svaka čast. Hvala vam što ste mi došli. Ako da Bog, vas čekam i dva godine. Ako neću, mogu ja. Ova će moj zet, moja čerka, moj sin i mi milo da nas obiđete. To mi je najveće zadovoljstvo. Kuća vam je bila puna, a kad je puna kuća, to je puno veselja i dobrog raspoloženja. Bog dao tako. Jedino Bog dao. Jeste, pravo imate. Ostajte zdravi i hvala vam lepo. Bog bio prijatno. S nama. I da se vidimo i do godine. U dobrom zdravlju. U dobrom zdravlju. I u veselju, kako bi bilo. Bolje ako bi bilo. Pa da.